Nekim frajerima jednostavno ide, znaš, idem ta stvar, znaš, ne moraju se ni truditi. Ja sam uvijek imao problema s tim, nisam nikad znao kako to na prvi neke napraviti, ono barenje, imamo barit, znaš, ideš van s ekipom s Foxom, znaš, kajemo danas barit, ja ti nema barit. Znaš, kajemo barit, ja ti ona pička, ja barit, ja nema. Kaj, ne znam kako si zatrtao u glavi da se to bude dogodilo, kao, ja pička, ja. Jednostavno ne ide mi, nisam ono, rođen sam bez tog dijela mozga, znaš ono, mogu nasmijat nekoga, ali dok trebam nešto napraviti konkretno, ne ide. Ali imam super prijatelje, super debilne prijatelje koji imaju super savjete. Prijatelji su super. On, Vlatko, znaš kaj, ono, moraš pratiti signale. Moraš pratiti signale, ja ti moraš pratiti signale. Kakve signale, kak Tele 2, kaj? Mogu bi to napraviti ako su signali jako, jako očiti. Ako vidim curu s druge strane birca, ona je... Hoće se seksat! Ili će dobit napad, dobit će napad i mrtva. Dođe drugi prijatelj sa drugim savjetom. Vlatko, ono, moraš barit na mističnost. Cure vole mistične muškarce, moraš biti mističan. To mi malo više ima smisla. Jer ako si sve na prvu, znaš, malo si ono, malo cure misla si čudan. Bog, ja sam Vlatko, živim tamo i me napravim tu koju... Cure će biti kao, izbože, bog, ferovac, ja mi ti madre... A ovako, ako si mističan, naš curu zanima. Svako od vas, frajeri, ko ne zna naš zbari curu, svi možete isfurat mističnost. Samo morate zvučati onak malo pametno, prepotentno, kora ste bolji od svih. Malo, koji ekipa s filozofskog, malo tako, čisto. Ne, vani ste upoznate neku curu i cura je kao, Bog, ja sam Ivana, a kak se ti zoveš? I vi ste samo kao... Imena. Ja ne želim da me društvo tako jeftino etiketira. A kako se može etiketira, to ne znam ni napisat, jebeno. Otkud si ti? Otkud sam ja? Šta smo bili u prošlom životu? Sam izbuniš, ništa drugo. Sam je ako zbuniš, ništa drugo, ne treba.